Konec. Ide. Kamera odi. Sega. Ja sam ovde zaradi jedan prazan kušar. Mislim da kad toga nema ni Tunguzija. Toliko. A, hajde, plukni. Što zastana? Kaži našim cenjenim jugoslovenskim gledalcima za jugoslovensku televiziju kako su te uapsili. Ha? Muzika! Veštački dožd! Sedam jas. Vaka, jedna kupa sam. Mi je nekako bubačke. Je li ti 20 cajke? Druže, dobar dan. Kažem, dobar dan. Kako ste, kaže druže? Kajem, dobro. A kakav je ovaj kufer? Kaže, kufer kao kufer, prazan. Otvori. Kajem, neću otvorite sam. Mo, otvori kad ti kažem, priznati matira, otvori! Ne bosi, ako slučajno nađemo bomba ili nešto slično. Otvori, kažem! Otvorim, normalno kofer kao kofer, prazan. A, ptico, znači, tu smo, tu smo. Sa čime si hteo da ga napuniš? Ajde, priznaj! Priznaj, sa čime si hteo da ga napuniš? Ajde, priznaj! Kajem, ama šta da priznem, šta da priznem? Priznaj, priznati materina, priznaj! Priznaj kad ti kažem, priznaj! I ime tepaj, ime tepaj! Priznaj kad ti kažem, priznaj, priznati materina, priznaj!